Bla. Zdravo, dragici i drugići moji. Baš ste mi se zabrinuli jako za mene. I ja jednostavno ne mogu, a da vam se ne javim, barem na ovako, na kratko, da vam kažem šta se dešava i gde sam i zašto jesam. Priznajem, propustila sam dva snimanja, ali imam opravdan razlog. I ne, ovo nije moj novi imidž, ovo je nužno zlo. Jer ja sam vam umeđu vremenu, puno vas je pitalo da li sam bolesna, da li se nešto se dešava, nedostaje vam. I jako mi je drago što vam nedostajem. To me im baš onako puno znači. Pitali ste me šta je i ja jesam obolela od jedne bolesti koja je specifična, ja mislim, samo za našu naciju, za narod s ovog našeg podnevlja. Jer nisam čula nigde u svetu da neko obole od promaje. Mene je to šibnula promaja, dobila sam neku upalu očiju, prvo jednog, pa sam onda to prenelo na drugo. Tako da je, bilo mi je baš ono, ja uglavnom nosim sočiva, retko kad me vidite s naočarima, ja jednostavno mi nekako komfornije i kad je leto i kad se znoji čovjek, a može i sunčne naočare da se nose, da. I onda preferiram eto sočiva, ali rekao, ajde, ljudi su se zabrinuli, nema veze, znači nema šminke, nema sočiva, nema ničeg, eto već skoro nedelju dana. Rekao, kad ste se vi toliko zabrinuli, pa šta, videli ste mi vi u mnogo gorem izdanju kad se farbam i kad svašta nešto, tako da nije mi nikakav problem. Oko mene su kučići, mačići, tako da ako vam se nešto čuje, to je zbog toga. Rekao, ajde da vam se javim, da vam objasnim. Jel, baš puno komentara sam dobila gde sam i divno je kad znate da eto nekom nedostajete. Inače, šta se dešavalo, bila sam na, pa ima sad već dve i više nedelje, nekih skoro 20-ak dana, sam konstantno na jednoj građevini, na sređivanju jednog salaša, o tome ćemo isto pričati jednom prilikom. I onda sam ja to lijepo sve, dok su majstori radili krov i to sve, ja sam to potvarala lijepo da se to luftira, jel? Da se dobro izluftira. Ali, očigledno, nisam imala do sad nikad problema sa promajom, ali eto, nikad, ne reci nikad, i valjda za sve postoji prvi put. Tako da se meni, taj dan mi nije bilo ništa, čak ni glavoboljeno, ništa što se žala neki, ali, sutra ujutru vidim ja, iskoči mi kao neki bolončić na oku, na beonjači i reko, šta je sad ovo, šta se dešava? A grozna se ova vremena i vama čovjek pomisli, bože, da nije nešto od tog covida, od ovog do ovog. Međutim, evo, baš sam danas bila na testiranju i negativna sam. Ja sam inače jako pozitivna osoba, ali danas sam bila negativna. Drago mi je zbog toga. I eto, posle toga, hajde, reku, izdržat ću još malo, brzo će to proći, da se to popodne ispostavilo da mi se je upalila ne samo oko, nego mi se upalila i viglica. I tako da sam se sva iskezečila, da prostite. I evo sad, prolazi to, bit će to bolje, ali nije baš bilo prijatno i tako sam se malo uplašila i svašta se nešto dešavalo. Htela sam još svašta nešto da vam ispričam, ali su me prekinuli. Tako da, evo, naknadno ću da vam snimim ono što sam još htela da kažem. A radi se u vezi mog kanala. Ne znam šta da vam kažem, kad sam počinjela, znate i sami da je bila jedna ideja oko salaša i života na selu i sve. Onda ste tražili da kuvam, pa smo kuvali, pa ste tražili da vidite kakav salaš ima u okolini da se kupi. Pa smo išli i to da gledamo. Onda su se neki smijeli kako si imala gadne obrve. Pa se javio neko da mi uradi obrve, pa sam vam i to pokazala. I ima tu dosta stvari koje smo sve zajedno proživjeli. Ali ja kad sad pogledam unazad, moj kanal uopšte nije ono što sam ja osmislila i što sam ja mislila će nekad biti tema ovog kanala. U stvari, znate sami da je počelo kao mala šala, eto, izrodilo se svašta iz te šale. Ono što sam htjela sa vama da podelim i da prokomentarišem još je to da, koliko sam ja videla, kad krenem da kuvam, onda neki viču, zašto kuvaš, zašto ne pokažeš salaš, kad pokazujem salaš, onda opet nešto malo se to gleda, nešto se ne gleda, onda ljudi drugi traže da se kuva,
i ovaj, ima i ovako i onako. Pa sam ja odlučila na kraju krajeva, ajde sad razmišljam šta će sad biti tema mog kanala. I došla sam do zaključka da je tema da nema teme. Biće kao i do sada, od svega pomalo, malo kuvanja, malo ovog, ono, kako se ukaže prilika i potreba i za šta bude, pa baš prilika, jel tako? Tu ću da vam snimim i tu ćemo onda da gledamo i da proživljavamo zajedno, da pričamo o tome. Ako imam neku misao, podelit ću s vama neko zapažanje. Ako negde idem i to ću vam snimiti da vidite. Onako, baš bukvalno moći ćete da vidite moj život na dlanu sa malo kuvanja, sa malo putovanja, sa malo salaša, sa malo problema, sa malo događaja. Znači, od svega pomalo. Eto, to sam htjela da podelim sad u ovom videu sa vama, zato što sam ja došla u tu situaciju da više ne znam šta je. I onda mislim, pa zašto to mora baš biti specifično? Ne, mora biti specifično. Ljudi vole jedno i drugo i treće i za svakog će biti po nešto i ja ću snimiti i kažem ono samo što mi dođe samo na put. Toliko za sad od mene. Ovaj video izlazi danas, a u petak, konačno ću da ispunim moje obećanje i da vas sve častim za onih 10.000 pratilaca što sam obećala, a za to sam osmislila home tour, znači da pokažem gde živim, kako živim, da uđete kod mene unutra, budete moji gosti kod mene u kući. To sam snimila, počela sam da snimim još pre mjesec dana i onda sam imala malu pomoć, zato mi je stvarno potrebna pomoć. Pola filma smo snimili i onda sam ostala bez pomoći, tako da sam drugu polovinu vam sama snimila, skarabuđila sam nešto na brzaka i bit će to sve izmontirano za petak uveče. Zato budite uz mene i pratite me, u petak uveče ćete biti moji gosti i mnogo vam hvala što ste sa mnom i što ste u tolikom broju sa mnom, nikad se nisam nadala. Družit ćemo se još uvek. Dogod bude interesovanja i jako mi je drago. Sad već moram da smišljam drugi plan za šta ću da vas častim za 25.000 pratilaca. Toliko za sad od mene, dragi moji, pa se vidimo uskoro. Malo mi je bolje oko danas, pošto od juče ono nije baš bilo najbolje, nije još skroz, ali proći će. Toliko od mene za sad. Konačno završih i ovo. Mislila sam bit će kratko, a to razdivanila se ja. Volim vas puno i pozdravljam, pa se vidimo. Ćao, ćao! I za sve one koje me gledaju na TV vlogu, posjetite moj YouTube kanal Alapača sa CH. Tamo možete vidjeti razne filmiće koje sam do sada napravila sa raznim temama od kuvanja do života na salašu. Na YouTube-u možete da me zapratite ako vam se neki video svideo, da ga lajkujete ili da ga podelite recimo na Facebooku ili nekim drugim socijalnim medijima sa drugim ljudima.